Lokalna samouprava našla je i tražiće načine da pomogne pirotskoj privredi, rekao je posle sednice Socijalno-ekonomskog saveta predsedavajući Jovan Mijalković. Na sednici se raspravljalo o radu ugostitelja i turističkih agencija u doba epidemije koronavirusa. Jedna od važnih tačaka na dnevnom redu bila je i primjena zakona o platama u javnom sektoru. U sportskom centru došlo je do nekih, da kažem, razmimolaženja tih zakonskih odredbi, tako da su plate dosta niske, to je isto tema ovog socijalnog saveta i imamo situaciju u predškolskoj ustanovi Čikeoja Zmaj, gde su radnici, pomoćni radnici, znači ono osoblje, domari, vozači, majstori, prilikom množenja osnovne zarade i koeficijenta upali u crvenu zonu. Šta znači crvenu zonu? Da se dobija proizvod koji je manji od minimalca, pa im se vrši doplata. Nedoumica je da li njima treba isplatiti topli obrok i regres, kaže Mijalković, dodajući da će najpre uputiti zahtev za mišljenje o ovoj temi Republičkom socijalno-ekonomskom savetu, koji kasnije na ocenu dokument predaje Ministarstvu finansija. Jer socijalno-ekonomski savet na lokalu nije neko zakonodavno telo, nego mi donosimo određene zaključke, mišljenja i pokrećemo inicijative, kao što smo radili i do sada. Isto razmatra se i zahtev 42 penzionera 1. maja koji imaju neku presudu pravosnažnu od osnovnog suda u gradu da im nije svojevremeno kada je radio 1. maj Pirot zarada obračunavana po pravilu i kako treba, nego dobili su presudu da je bilo nepravilnosti i na taj način od fonda PIO traže da im se koriguje penzija. Mijalković najavljuje i da će o problemu bivših prvomajaca obavestiti PIO fond.